više puta videli onu rubriku gde su i šta rade. Gde su ljudi koji su nas nekad fascinirali, čime se sad bave i šta rade. Kad sam ja bio dete, hteo sam da igram fudbal kao on, odnosno svi smo klinci iz kraja hteli da igramo fudbal kao on. Onda je on otišao da se bavi nekim drugim poslom, ozbiljnim naravno, ali ja sam ipak hteo da igram fudbal kao on što igra mali fudbal. Gde je Vladan, šta radi, čime se bavi, reći će nam upravo on. Vladane, kako je Vladane? Dobar dan i tebi. Dobro je, hvala Bogu. Gotovo da se nisam prepoznao tim hvalospevima. Pa znaš šta, ja ne preterujem, ali veruj mi, bilo je tako. Svi smo htjeli da igramo fudbal kao ti. Dobro. Da, sad sam u nekim, da kažem, drugačijim. To me interesuje, reci mi to. Tu sam u Dverima, ne znam koliko pratiš, tu smo politički angažovani, zapravo već duže godina sam u Dverima i u kancelariji nekih 6, 7, 8 godina. Ti si i član glavnog odbora, koliko mi se čini. Član glavnog odbora, tako, ovdje sam prijateljima vodim na nivou Obrenovca i to ide dosta dobro. Kad si rekao da je to nešto ozbiljnije od onoga i da li je ozbiljnije, nadam se da jeste. Nadam se da može da bude mnogo ozbiljnije. Od nas zavisi, od ljudi koliko će to da prihvate, od nas koji smo tu, kažemo, operativci te ideje porodične, zavisi koliko će to da bude. Nadam se da hoće. Vidi, ako sugrađani mogu tebi da veruju koliko smo ti mi kao saigrači verovali, onda će to biti i više nego uspešno. Da, to je ozbiljna, kako bih rekao, ozbiljna obaveza, ozbiljna obaveza i igrati fudbal i baviti se politikom negde može da bude, da kažemo, slično do jedne granice, tako. A od te granice, da kažemo, kreće surova ozbiljnost, surovo, prosto odgovoran se za veliki broj ljudi, znaš, mislim, biti otac, biti muž, biti prijatelj je velika odgovornost, možda zamisliš kako je da ti dođe, da kažem, po direktnu odgovornost određen broj ljudi, porodice, tako da. Reci mi, ti si negde uvek i formalno i neformalno zagovarao teoriju o moralu, o porodici, o nekim vrednostima koje su danas praktično umrle ili ti izumiru. Reci mi, da li je moguće i na koji način da se vrati te vrednosti? Da, hvala ti, nadam se da jesam zagovornik tih ideja. Moguće je vrlo i nisu umrli, kako bih rekao, nažalost u poplavi svih tih reality show-ova, parova i tako dalje, farmi, kako se već sve to zove i kako sve prati, stiče se utisak da je narod potpuno blesav u tom smislu i nije porodičan i nije normalan. Ne, naprotiv je naš narod duboko ozbiljan, porodični i tako dalje. Dakle, od nas, opet ljudi koji sutra pretenduju da budemo neki političar, neko ko će da kaže šta je to javni moral, javno dobro, zavisi kakav će, da kažemo, biti narod i kakva će slika našeg naroda biti poslata, da kažemo, u svijetu i uopšte u društvu. Dakle, od nas zavisi da li će narod imati neke normalne kulturne emisije, porodične i tako dalje, koje forsiraju porodične teme, rađene i tako dalje, ili ove užasne nazovi projekte, kao što su farme i tako dalje. Znaš šta, Vlado, moju podršku imaš, nadam se i sugrađana. Hvala ti, mnogo znači. Bilo mi je drago i ovo je bilo Dobar dan, Dule. Živi bio Dule, sve najbolje. Sve najbolje, Vlado.